Kada bi na svakoj ili na većem broju utakmica pružile ovakve igre, košarkašice sistema iz Smederevske Palanke sigurno bi izborile opstanak u drugoj ligi Srbije. U petom kolu u hali osnovne škole Vuk Karadžić, Palančanke su poražene od odlične ekipe Karaburme iz Beograda, ali su pružile više nego dostojan otpor. Na kraju sistem Karaburma 63-74. Po četvrtinama 14-18, 14-14, 16-20 i 19-22. Rezultatski Karaburma je dobila meč dvocifrenom razlikom, međutim, tokom 40 minuta vodila se uglavnom izjednačena borba. Palančanke su pružile maksimum u ovom trenutku, u duelu sa ekipom koja s pravom pretenduje na najviši plasman u prvu ligu Srbije. U redovima sistema najefikasnija je bila Anđela Spahić, 21 poen, 9 skokova, 3 asistencije, indeks 28. Odlična je bila i kapiten Anja Ignjatović, 16 poena, 6 asistencija i 6 skokova. Ona smatra da je njena ekipa pružila veoma dobar otpor. Pre svega želela bih da čestitam protivničkoj ekipi na fer i korektnoj igri. Po mom mišljenju, utakmica je bila neizvesna od početka do kraja. Igrali smo egal sa njima, iako to mislim da nisu ni one same očekivale. Mislim da je presudila loša odbrana na moment i dosta promašenih otvorenih šuteva. Kada pogledaš, vi imate jako mlad tim. Kako se tu snalazite s obzirom da tako na tim nekim situacijama i ključnim loptama? Ne smatram da je problem mlad tim. Ipak, mi se još uvijek uigravamo, iz Beograda smo, pa većina igračica iz Beograda, pa dva treninga nedeljno je malo, svakako i sat vremena je termin, tako da mislim da je to najveći problem kod nas. A kad pogledaš suprotno, šta je najveće, tako, gde se nalazite kao tim, sigurno taj duh i ovaj drugarstvo spaja? Da, nije bilo hemije u početku, bila je i gorih situacija, ali ovo je sad... Još uvijek smo na putu, tako da bit će bolje, ja se nadam. I nama je cilj da opstanemo u ligi, ali opet koga možemo da pobedimo, bilo bi lepo da pobedimo. Karaburma je jedna od boljih ekipa. Sljedeći nedelj nas čeka Proleter, bit će isto teška utakmica, idemo da pobedimo pa ćemo vidjeti kako će biti. U redovima sistema dvocifrena po broju koševa bila je i Sunčica Jovanović, 11 poena, 4 skoka. Trener Predrag Stanošević je zadovoljan izdanjem svojih izabranica i očekuje bolje partije u nastavku sezone. Pa neizvesna utakmica do samog kraja. Možda je i ovaj rezultat od 11 poena razlike za Karaburmu nije realan. Faktički u zadnjih par minuta smo izgubili utakmicu, mada su oni vodili tokom cele utakmice sa 4-5 poena razlike. Međutim, ovo je naša najbolja igra u ovih 5 kola. Ušli smo u seriju poraza, možda je to i normalno jer mi smo ekipa koja se bori, da tako kažem, za poziciju 4-5, ali od pozadi. Igramo sve bolje, sljedeće kolo igramo u Zrenjaninu. Oni kao i Karaburma pretenduju na prvo mesto, pretenduju na prvu ligu, tako da moramo biti zadovoljni našom igrom, mada je bilo dosta početničkih grešaka. Kako ja kažem, ni naše pionirke ne prave ovako početničke greške. Njih je služio šut i u prvom i u drugom poluvremenu. Mi smo promašili mnogo šuteva za 2 i 3 poena, ali opet odigrali smo dobro. Šta reći, idemo dalje. Konstantni problem je nedostatak treninga i uigranosti. To je na momente, svakako da je to nedostatak treninga. Mi imamo skoro sve, sve su to studenti u Beogradu, one dolaze par puta tokom nedelje, organizujemo neku utakmicu u Beogradu kako bi što više istrenirali. Da tako kažem, njima svaka čast, prošle nedelje smo igrali u Prijepolju, vratili smo, krenuli smo u 12 časova prepodne, došli smo u 4 časova ujutro, oni su odmah već u 5 časova išle na voz kako bi stigli na kolokvijum predavanja. Kažem, zadovoljni smo u svemu sa devojkama, bit će to još bolje. U redovima beogradske Karaburme najbolja je bila Andreja Marinković, 19 poena, 5 skokova. Posebnu pažnju Palančani su obratili i na Vanju Rašić, sugrađanku koja je počela u redovima sistema, a sada je veoma važna karika u timu Karaburme. Ona je postigla 7 poena uz 4 skoka i 2 asistencije. Htela bih pre svega da čestitam protivnicima na fer i korektnoj igri.
Drago mi je što sam imala priliku da igram na terenu u kom sam i počela da treniram, protiv kluba u kojem sam počela da treniram. Borile smo se, nismo se prikazali u najboljem svetlu, ali veoma sam zadovoljna igrom svojih saigračica i želim i njima takođe da čestitam. Dakle, nadamo se da će košarkašice sistema i u narednim utakmicama prikazati ovakvu igru, borbenost i htenje i da će uspeti da izbore opstanak u ligi.